Pa danas je 9. jun, krećemo na put do Trebinja. Gospodin Cveta Polić, najčuveniji pančevački bajker sa Novom Afrikom i moja malenkost sa malo starijom Afrikom. Ali dva Afrikanera idu na put, idemo zajedno do Trebinja, pa se tu možda rastajemo. Cveta ide do Igala, ja ostajem u Trebinju i kasnije nastavljam put. Vidjet ćemo gde nas put nanese, negde severnije. Sam dobro rekao? Uvek. Ovo je još spušteno sedište, a možda se podigne, bude do ovde.